I pozdrav ljudi, evo sada snimamo drugo je bilo nešto neki teror, evo spuštao je pio odmah. Server je jučer cijela dana, 24 sata, sunce za server.nozor.ip.org, vidite ću u deskripciji da ako vam je lakše, ući na server, da vam pokažem što sam sve uradili i bez snimanja, sorry, sve pa je rekao IP. Znači, morate se, to ću da popravim, da vam ispišem. Ovo su male mašine koje sam radio, pa ja mi je pokupio redstone torch izgleda. Neće, ne može. Neće ne eksplodira. Dobro, vidite, vi se kad ovo aktivirate. Tako, i stavimo ovdje, oni tu izvlače iteme odavde, da ćemo pokažem. U ovom epizodu ćemo raditi da skupimo tin. Da, ovo vidite. Evo vidite sad kad se tu napravi ovo. Znači ovdje da izađe, evo ga. Izlazi tako to i onda on dolazi do ovdje. Šta radi ovo? Čekaj, beži samo, beži odatle. Ovo ćemo skinuti, nećemo imati gore. To što ne znam šta mu je. Možda ovdje. Tako. Ovo ćemo samo namestiti, sad ću vidjeti. A možda mogu i ovdje. Mislim da ovako sad, jeee. Vidite sad stavlja ovako. Što sad stavlja? Znam kako to. Ovako, ovako. I tako. To se tu se spaja i ide od gore, dobro. I ovdje sad treba da stavimo ovdje ovog debila. Tek sam sad provalio da ovo ide u pravcu toga. Eto. Tako oni to rade. I sada prema tu kad ubacimo, oni će svi doći tu. Idemo sad gore. Evo da vidite što smo sve skupili u kameru. Kao sam sad bio majne da sam iskupio to što sam našao i sad više ne mesta. Treba će nam da ostavimo ove iteme u taj chest. Jer bi onaj chest double chest. U ovom chestu stavim se razne rude. Tu spadaju pajpovi. Cobblestone trace spray pipe. Ostavit ću ovdje gore svi da budu rude. Što mi toliko šteka? Znate šta? Isključit ću ovo, čekajte. Quality better grass oh, ne. Sad malo bolje. Bravo, to mi daš. Pa nam je naša tina, baby. To baš mi toliko ne treba. Eto, to je to, nismo našli dijamonde. Ja ću to da najde. Crkva, baja. Ne, ti si dead cow, ti si dead shit. Ajde, ok, imate. Ajde, to pojasni.
Rubin! Moj Rubin! Ja sam ga iskopao, sad je moj. Gdje si? Gdje si bre? A ima ovdje i... A ovdje sam našao još ti dala. Dođi da ti dam. Crkamo to zombije debili. Dobio sam Iron Sword zombije. I lopatu. A imaš u čestu pa napravi, imaš izvesti nešto Irona. Wow, pa ovaj tvoj mine je ekstra. Sad ću kuhom. Safir! Ej. Wow, 5 safira. 6! Kako je to safir? Plave boje. Valjak safir plave. Je moj safir. Eno ga je emeraldi u tu ranju. Kakve bre emeraldi? To jes. To je bac, sve to. Još dina. Evo ti tvoji glupi smaragdi. Drži. Stupid smaragd. Pa nemoj smarati više. A glupi creeper, ubiti ga sad malo. Opa šupak šta? Opa šupak šta je? Dobio sam Iron zombije. I 2 uranijuma, nisu ni pola života skinuli. Dva uranijuma, drpa si bil sam. I još, wow, što safira. Ovo su, ne, ovo su moji sad. Šta ti radim još safira? Znaš što mi Tina i ona kako se zove tu kod sebe? Ne, svako ima sve. Mislim imaju samo sprince. A? Možeš. A kopaj ti pa nađeš što uzmeš to odvaj. Gdje imaš Iron Pickaxe? Nemoj. Snimam, nemoj sada me ometaš dok snimam. Pa dođi, ali treba i meni nešto svirati. Baš me briga, sad sam ja našli, čao. Ja bolje što sam našao, pa evo. Kako se zove ne light? Kako se zove ne light? A, sad da Nikolajt. Nikolajt. Još safira, to ću tebi jedan. Što mi je očevi safiri. Dobar se. I ja sam to šiti. A za Nikolajt kažu kao da je reći od dijamanta, brata, a nađeš kad 100 komada. To je uranijum. Go. A ti si bio tu odmah pored mene, pa evo. Drži ovaj par, evo ti par ovih glupih safira. Evo ti, 3 komada. Mislim, imao sam ih 8, ali treba mi malo. Koper. Opa, još Tina. A boga mi Iron Pickaxe! Idem home, još jedan Iron Pickaxe, već ćemo završimo epizodu. Samo ti si uzeo sav Iron, kako sam ja primetio.
Sad se vrati home. Ostavi sad cijel čest. Še ne peče sad. Pa tako se zove sad. Šta radiš? Ne može! Mislim, nismo nikad ni probali, ali ne može. Pa da, igrali smo ranije. Da. Pa prihvatim. Prihvatim, pa evo. To je meni. Daj mi moje emeraldeće. Ne mogu se kući, možeš da. A, da. Bugova. A, nisam napravio. Baš kući dođem. Imam malo nešto šnicli i buđevog mesa. Ajde dođi. Dođi ovdje. Pa. Pa to ću da izvršim taj plugin. What the fuck? A je. Dobro, ja sam završio, ne mogu više. I to je bilo to za ovaj epizod ljudi. Vidimo se sljedeće. U sljedećoj epizodi ćemo verovatno napraviti ovu bateriju. Čekaj, isključimo mašinu da mi ne eksplodira. Ne, shit. Što ću tu ti nor? Ne, to je od moje farme. Ovo sam isključio. Znam, ja sam je tu namjerno stavio. Tako da isključimo, da mi još ne eksplodira mi sve ovo. Tu ćemo staviti jedan čaj sa tim. Što? Vidi home. I to je bilo to za epizodu. Vidimo u sljedećoj.